Dobro, na svadbi koji je bila vas, to i ne znam. Svi smo se našli. Venja se moram govoriti potrebivati. Pa slika tere nego, gdje sada tu znači ovako da pravimo mi stvarimo ovo. Znači ti ne možeš se razboraviti. Ne znam što ga je ovo. Ti radiš pa ti ideš. Šta šiješ? Ne radiš. Nije već ovaj da radi nešto. Ovo ide sad. Treba piju. Nesi piju, ti opadu. Neke koja kaže ti se treba.